Nastavljajući svoju tradiciju humanitarnih predstava, Rotary klub Stara Pazova je u saradnji sa Centrom za kulturu organizovao izvođenje predstave Noć u kući gospodina Kolaka na staropazovačkoj sceni. Prikupljena sredstva će biti usmerena članovima međuopštinske organizacije za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba za odlazak na mini olimpijadu, ali i u prethodnom periodu pomagali su ovu organizaciju. To je jedna dugogodišnja saradnja sa njima i mi svake godine to radimo, a sad ovaj put smo malo proširili to naše delovanje i želimo da im pomognemo i malo više. Tako da smo se malo i potrudili, dobili smo dobru predstavu, znači dobro je vreme, dobro je sve, pretpostavljam da će biti i puna sala i da ćemo skupiti dovoljno novca da ispoštujemo to što smo dogovorili. Mini olimpijada će ove godine biti održana u junu u Kikindi, rekla je predsjednica organizacije MNRO Snežana Jelisavac, zahvalivši se na donaciji. Svake godine nam doniraju neka sredstva koje mi upotrebimo uglavnom za izlete našeg udruženja i dece koja su članovi našeg udruženja. Ove godine ćemo sredstva upotrebiti za utrošiti u stvari za prevoz do Kikinde gde će se održati mini olimpijada svih udruženja iz Vojvodine, gde će se deca takmičiti među sobom i ta sredstva smo planirali da utrošimo za to. Centar za kulturu Stara Pazova se uvek u skladu sa svojim mogućnostima trudi da podrži humanitarne programe, rekao je direktor Vladimir Kerkes, koji i sam igra u pomenutoj predstavi. Komediju Noć u kući gospodina Kolaka Vladimir Đurđević je napisao upravo za tri glumca, Kerkeza, Bodu Ninkovića i Irfana Mensura, koji je i režirao. Vlada Đurđević je jedan čovjek koji je nas saslušao i rekao, sačekajte nekoliko meseci da smislim fabulu, da smislim šta ću i kako ću, znam za koga ću. I napravio je jednu verziju teksta, mi smo pročitali, dali mu neke sugestije. On je čovjek koji nije povredljiv, nije sujetan. On je prihvatio naše sugestije i napravio tekst koji mi sa radošću igramo. Ovo je prvi put da učestvujemo i na ovaj način da Centar za kulturu obezbeđuje jednu pozorišnu predstavu. Rotary klub je znamo na koji način funkcioniše, da sva sredstva koja uspe da obezbedi kroz neke svoje akcije usmerava u humanitarne svrhe. Mi smo ponosni što učestvovat ćemo i na ovaj način kao Centar za kulturu. Noć u kući gospodina Kolaka je rađena u koprodukciji Jugoart produkcije Centra za kulturu Stara Pazova i Kulturnog centra Inđija. Do sada je izvedena skoro 60 puta širom regiona i uvek je bila dobro primljena kod publike, upravo kao i u Staroj Pazovi.